Da dobiješ Oskara u Srbiji, moraš da se spremaš za svoju proslavu. Ovdje to je najbolje mjesto za to, pa da. Svi slave sve. Kad ima vremena da se slavi, slavi se. Šta se slavi? Svadbe, bebe, srednja škola, kad kontroli Bus Plus ne plate kaznu, sve. Zemlja nema novac zato što sve ide na poklone. Ideš na jednu svadbu. Tvoj novčanik je mrtav. Nema novčanika, a nema džabe ni kod babe. Naprimjer, poslije faksa ti završiš master. Svi ti daju cveće. I ti srećna kažeš... Jupi! Sad mogu da budem nezaposlena. I poslije depresija. I poslije se zaposliš. I depresija opet. Ali ima proslave. Da vidi kako život je lep. I stvarno je lep. Ako vidite male jednostavne stvari. Arno, ima premijeru predstave za 3 dana. Bravo! Ništa. Ej, diplomirala sam. Bravo! Hvala ti. Ej, selim se. Bravo! Hvala ti, još si divan. Sa svojim dečkom. Imaš... Ajde, bravo. Ja, hvala ti. Ok, čuti. To je za tvoju svadbu, za tvoju bebu. Ali nemam bebu. Eva bit će. Rakija za bebu. Pa da, to je dobro, znaš, bolje nego meko. Za tvoju drugu bebe, za prvi rođendan bebe, za drugi rođendan bebe i za tvoj smrt i to je to. Ostavi me na miru, mi smo kvit. Jao, hvala ti, pa nisi trebao. Nisam trebao? Onda vrati mi sve. Ne, neka, zadržat ću ja. Znaš šta, kineski filozof Konfučije je rekao da je dobro slaviti. Ali on je iz Kine. Ako bio bi iz Srbije, bilo bi drugo mišljenje. Ili imao bi svečaru. Ispruži ruke. Srećan rođendan! Što je to? Pa sve što daš se vrati, vidiš. Kako se vrati? Ja sam ti dao sveća, mnogo skupog sveća, a ti neki glupu šolju makaron. Pa da, ali šolja neće da umre. A? Šta može šolja? Sad se slavlje. Domaća. Pratite nas, naša oskarovska serija koja se zove Francus, koja će dobiti Oskara u Srbiji. Doviđenja, budite dobro, puno ljubavi i cveća u vašim kućama. Konfucije. A sad? Da.